Na tezgama prodavaca u ulici Južnomoravskih brigada mogu se pronaći badnjaci ukrašeni klasom žita koji označava bogatu trpezu, zatim bosiljkom, simbolom blagostanja i mira, ili slamom i drenom koji simbolizuju porodično ognjište i dobro zdravlje. U ponudi su i sakcije sa mladom pšenicom koja se po verovanju drži u kući kako bi godina bila rodna, srećna i beričetna, a u domu vladao mir. Prema rečima prodavaca, cene badnjaka se ove godine kreću od 100 do 350 dinara. Pa imamo badnjake, evo, možda se da snimite. Imamo pšenicu i sad imamo badnjake. Koja je cena badnjaka? 100 dinara, pšenica 100 dinara i tako. Jeste li zadovoljni prodajom? Pa jesam. U suštini imamo ikebanice, to su dekoracije za stolove, da, kako se zove. Cene se kreću od 300 dinara do 600. Jesi li ti zadovoljan prodajom? Pa jesam. U suštini, bilo je jače prošle godine, ali ove godine isto ok. Venčići, 60 dinara, lepezice 50. Dobro se prodaje. Zadovoljni ste? Zadovoljni smo, previše. Neizostavni deo obeležavanja ovog praznika je i bogata posna trpeza. Na pijaci je moguće kupiti suvo i sveže voće, kao i orašaste plodove. Urma vam je u pola kilo 200 dinara, 100 dinara ti je od 200 grama, kajsija vam je 250, 100 dinara imate pakovanje, 150 dinara, šljiva 100 dinara, pakovanje, kivi 200, to je to. Jeste li zadovoljni prodaj? Jes, hvala Bogu. Za urme su ti 100 dinara došli. Smokva ti je 100 dinara, 200 grama duš. Imaš i ove kajsije, imaš tamo ako hoćeš. Jeste li zadovoljni prodaj? Hvala Bogu, ja sam uvek zadovoljna. Normalno, kao što svaki put za Božić. Isto. Jeste li vi kupili nešto? Ništa nisam kupio, u prodavnicu sam uzeo, pogledao sam nešto drugo, ali nema to što tražim, pa idem opet u prodavnicu. Malo su preskupe nego praznike, šta da radimo. Jeste li vi sve nabavili za praznik? Pa jesmo, mi smo sa sela pa si i imamo. Cene su prihvatljive. Jug, život kakav nema nigde. Jeste li vi sve već nabavili za Božić? Evo poslednje pripreme pečenka, najbolja kod ove gospođe. Podsjetimo, Badnji dan, Badnje veče i Božić 6. i 7. januara slave sve pravoslavne crkve i vernici koji poštuju julijanski kalendar.